Gde si ti, čoveče? A? Šta ima, bre? Nema ništa kod tebe. Ništa, gde si, čoveče, Bože? Vidio, bre, godinu dana i više. Što pušiš, bre? Što pušiš, bre? A? A šta ćeš ti cigarete? Padak mi je život. Ma daj, nemojte, ajde dođi, svrati kod mene, daću ti adresu sad, bre, nemoj samo cigare da znam. Šta se dešava kod tebe, šta ima Stavim malo sam kod one tebe? mirišljave znaš, nemoj samo cigarete, molim te, razumeš? Da mi Ti me sad savjetuješ da ja ostavim pušenje. Ne, ti si kod mene u stanu. Važi, ispoštovanje. Ne može. Šta se dešava kod tebe? Kako živiš? Jablanička 14. Živim, brate. Važi. Slušaj, Jablanička 14, san 1. Dođi na čelo su 9, imam posao neki. Ajde, pa mislim da ne pričamo 100 godina. Važi. Važi, brate. Vidimo se, nemoj da ne dođeš. Važi, dođi. Jesi bez kinta? Pa malo je bolja situacija nego što je bilo. Pa to ti kažem. Ajde, vidimo se, čao. Nani. Aha. A ti si... Pa dobro, ja i zaboravio, čovječe, ovako imam malo vremena. Si dobro si, a? Da. Ništa, vrati, ajde dođemo, ajde izvoli, mislim, ja sam izvini, molim te, nešto sam oko ovih posla. Tako ti pričam, vrate, za ovaj papir, jebi ga, a papir po papir, pa ti vidi. Nego, znaš šta, da skratimo priču, ja sam tebe zvao, ti si me imao čovjek od poverenja, znaš, zavolao sam te na jedan izvrstan način. I šta si htio da kažeš? A drago mi da to čujem na tebi. Da. Htio sam ti ponuditi jedan posao, znaš. U stvari to bi bila jedna usluga za mene. Ne znam da li si Voljan, da ti učinim to. Da li si voljan da mi učiniš uslugu, da. Što ne mogu da ti učinim uslugu? Hoću. Ako mislim u moje mogućnosti. Ako u tvoje mogućnosti, dobro. Slušaj ovako, mislim, stvar je prosta i jednostavna. Trebaš da pokupiš nešto gore sa Banovog brda i donijet ćeš na Vinkovac. Daći ti čovjek torbu i odnijet ćeš drugom čovjeku. I doći ćeš posle toga kod mene u kancelariju i daću ti broj i adresu sve, ja sutra od 11 do 12, znaš. I adresicu i broj sve ću ti dati, tako da budeš spreman ako možeš tu. Mogu, nema nikakvih obaveznih, tako da možemo da odradimo. Eto tako. Znaš šta mi je drago kod mene? To što ne pitaš za kintu. Dobro što mi nisi pitao za kintu, znaš. Ne volim one klince što se mi se kuće, znaš, odmah, a koliko to para? Dođi sutra kod mene u kancelariju i završi... Šta ćemo se danje dogovoriti, kako, šta? Dobar si mi kao i stari dobri tač. Zaboravio si Šulc. Mislim za mene, šta je Tač Šulc, pokojni, mislim da je postoji socijalni nesjećan Tač Šulc. Već to nije kauboj bre neki, on je bre ratni zločinac čoveče. A kriminal? Ništa, pusti to. Slušaj, brate, imam neka posla sad, znaš. Imam gomilu nekih stvari da uradim, ima nešto i ne, ko da mi je pritisak malo nešto pada, znaš. Čućemo se sutra, od 11 do 12 zove, budi kod kuće, ako želiš da nešto se vidimo u vezi situacije, znaš. Nema nikakvih problema. I možeš da razmatraš da je to već završeno. Volim da učinim ljudima koji su voljni da rade, brate. Drago mi što sam pričao s tobom, pa ćemo sutra nastaviti. Važi, ajde, baš ako mi treba. Pošto sad u žurbi, to. Ja ću da palim. Da. Evo. Pa se vidimo sutra kod tebe u firmi, baš da vidim ti svoju firmu. Brate, izvini što ne ustajem, očekujem ovamo, čućemo se. Važi. 11 do 12. Važi. Ajde, branimo se. Ajde, Batiće, čao. Vidimo se.
Gdje si? Bili sam na Marsu, ovdje se vidiš da si odgovornost. Gdje sam ja? Brate, išao sam ja, ali nisam mogu da... A gdje si rekao? Slušam, ali baba reče mi otvoreno vrata, stan 41. Brate, kako je mapu odgovoriti? Šta vidiš na toj mapi? Jel ta ulica vidiš kolika je? Vidim. I baba ti tu na gornjem spratu otvorila vrata? Da, stan 41, da. Spretno sam babu, a kako, ja ne razumijem kako taj čovjek nije bio tu, znaš, u to dobu. Možete to ne mogu da shvatim to. Ne, ništa, nema to sada, nema sada svrhi. Znači, baba je pretvorila na 40 keca, brate. Da, stan 41. Aha, i ti dobar dan, i Marka, i... Da, i ona kao Marka ne stanuje. Aha, a što si mi ubevao tako, brate, ti? Ne, ono ne znam, nešto sam ubevao. Dobro, slušaj, no, imam posao, ovako. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, sutra. Nema problema, bre, otići ću vam reći. Sigurno da je to taj stan, ovdje ja vidim na mapi lepo stan 41 gdje se nalazi i sve to. Ali neka babu mi tu otvorilo nešto. Babu pusti, babu ćemo da regulišemo, brate, a ja tebi govorim ovo što ti pričam. Dobro, cool. Znači, sutra, brate, u isto vreme u koje si danas zvonio, to što je bilo, zaboravi sve, zaboravi današnjeg dana, apsolutno, ne mogu da se naprežem uopšte, brate, i imam druge brže poslove koje trebam da uradim i da završim. Pričat ćemo sutra, nervozan sam sada malo, mislim, vidiš, ali ono, zapamti, razumeš, ako treba kupi ti tu mamu. Mislim, ako je baba. Ajde, smesti se tu negdje sedi, skini ja. Ti znaš moju babu? Da, poznato mi je. Gdje je gost? Kod komšinice ili tu negdje napolje, ne znam, više vremena provodi van kuće nego u stanu. Piješ nešto, jel? Može. Kapica? Mislim da bi trebao da vam predam nešto. Tako mi je rečeno od gospodina Aleksandra. Šta znači da je ime Aleksandar? Čuva čoveka. Da, ima smisla, gospodin Aleksandar. Vi ne umite da procijenite čoveka, karakter. Ja isto gledam na stvari. Tako, isto kao vi. Ja volim da sarađujem, volio bih stalno da imam poslovne kontakte. Ima zemalja da možete ostvariti još krupnije okupljanje ljudi koji žele da sarađuju. Sigurno, a koja na primjer? U Evropi imaš lak elektricitet koji ti prolazi kroz telo. U Japanu, pa oni su ti već prevazišli to. Kod njih oni imaju drugačije zračenja, koja ih povezuje sa slikovitom pozadinom globalnih medija. Izvolite, ajde, evo torbe. Stvarno morao bih da krenem. Naravno. Evo torbe, sve je tu, jaknu treba da ponesete isto, evo. Evo, bucite se. Hvala.
Nema na čemu, hvala, bili ste mi drago. Doviđenja i suradnje. Također. Doviđenja. Alo. Pa šta je sad? Aha. Pa dobro je onda. Swaying back. Swaying back. California. Swaying back and forth. A beautiful thing is taking me away.